Gospodine Toliću, hoće da vam otpevam pesmu Kad bi svi ljudi na svetu. Ja znate tu pesmu? Ja. Ne. Ne. Ne bi. E pa kad bi svi, kao vi stizali svuda, bilo bi dobro. Juče ste bili tamo, jurili deponije, danas ste došli ovde da radničkom završite poslove. Ima dosta toga, na našem portalu ljudi zovu, pitaju, šalju slike, hvale vas. Ali ajde da krenemo redom. Šta komunalac danas ovde na stadionu uradi, osim što ćete igrati u nedelju utakmicu? Pa da, mi već godinama održavamo ovaj gradski stadion, to ljudi već znaju, je li tako? I na početku svake naredne fudbalske sezone uvek tu ima nekog posla, tako u onoj pauzi se tu ne radi previše, osim održavanja stadiona, a onda dođe ta čuvena komisija koja vrši prijem stadiona i onda je potrebno nešto odraditi. Tako da evo sad sredit ćemo ovu živu ogradu, sređemo onaj deo iza istočnih tribina. Ono što je novo za, samo za ovaj, odnosno od ove sezone je da je mnogo veći broj službenih lica i fudbalera na klub. Stručnog štaba u stvari na klupa i za rezervne igrače, tako da se to mora da proširi, veći je broj sad rezervnih igrača, tako da i te klupe širimo i to ćemo... Socijalna distanca, vi volite taj izraz. Da, takva distanca neka, tako da ćemo to danas i sutra raditi, završiti, preparišemo malo i ove usput klupe na istočnoj tribini, da eto, sa malo para ovaj stadion ipak liči na nešto. Ne ulaže se baš dosta u održavanja, ali eto, u odnosu na druge još uvek dobro. A travnata podloga je, mislim, fantastična. Pa, i igrači kažu ovako, skoro nije bila kvalitetna. Da. Još samo kad bi mogli vi neki gol da date, bilo bi dobro. Dakle. Razgovaramo ovde u hladovini, tamo je toplo, tako da vidjet ćete se dobro. Juče smo se čuli, slali ste mi slike, ja sam ih danas objavio. Potom ste bili tamo na terenu, davali izjave, ali dogovorili smo se da se mi danas vidimo. Ja sam danas napisao da počinje trka komunalca sa onima koji prave smeće. Ko će da dobije, vidjet ćemo. Dobro, mislim, ne znam više šta da kažem na tu temu, zato i pravim malu pauzu, jer treba reći nešto da izgleda pametno, a da nekoga opomenemo, a da nikoga ne uvredimo, a hiljadu ako, a priča je prosta i jednostavna kada bismo otvorili zakon. Dakle, po tom našem zakonu koji se izgleda, nažalost, malo sprovodi i malo kontroliše, jasno kaže da se smeće može odlagati na određenim mestima, u određenim posudama, da je sve van toga kršenje zakona i da podleže određenim kaznama ovog i onoga tipa, novčani iznos od ovoliko do onoliko, i to izgleda vrlo jednostavno i nažalost neprimenljivo u praksi, i onda mi zbog svega toga imamo puno dodatnog posla sa ovako malo radnika i ajde da se ne žalimo i ne kukamo, ne želim nikoga da iritiram, ali svakako želim da te ljude koji to rade opomenem, da ih podsjetim da to ne trebaju da rade, da je to zabranjeno, a želim i da pohvalim veliki broj ljudi. Nažalost, verovatno mi ne smemo da damo njihova imena, ali spreman sam i da neke ljude kontaktiram, da pitam pa da javno objavimo koji su to ljudi kod nas došli, prijavili da imaju šut, zatražili naše vozilo, mi im fakturisali neku cenu koja svaka nije čast, velika, da. Imamo dumping cenu za neke takve usluge, samo da se to ne bi bacalo svuda, a veliki je već broj tih ljudi i stvarno im hvala na takvom kulturnom, dobrom, lepom, pristojnom ponašanju. A ovima sve kritike, pa vidjet ćemo. Ali kad se već to nakupilo, svake godine to radimo, imamo kod deponije odlaganje onog komunalnog otpada koji je, jel tako, iz kontejnera koji ide u onim autosmećarima, i to je jedna vrsta i jedna količina otpada. Druga količina je ono što prikupimo oko kontejnera, dakle u onim otvorenim kamionima. I da li ćete verovati, nećete verovati, toga obično ima od 3
i po do 4000 tona, dakle toga što je van kontejnera, što mi ne bismo trebali u praksi i po zakonu da radimo. To je jedna priča i to je svakodnevno i kažemo, toliko godine se toga nakupi toliko i toliko i mi to normalno to deponovanje takođe deponije plaćamo po nekoj drugačijoj ceni. A druga priča je sada ovo što imamo po periferijama, evo najveće deponije ispade da su kod izvora i kod kraj lokalnih puteva. Žane, da. Bazena prema Poljskoj Ražani, ono tamo. Da, ima na nekoliko lokacija tamo. Ima pored Nišave, stvarno tamo gde nije mesto. Ali da sad ne širimo, dakle, da. Napravila se to jedna komisija od strane lokalne samouprave koja je sve to obišla, snimila te lokacije i normalno nama dala nalog da to počistimo i mi smo sa time krenuli već nekoliko dana. Sada smo trenutno valjda na tim lokacijama u Poljskoj Ražani. Radili smo ovo pored nekadašnje niskogradnje. Nažalost, procena je da je to 8000 metara kubnih, dakle ogromna količina. Vi ste dali mi smo dali mapu radova. I, da, to ste dobili i vi. Treba će nam nekih 30 dana da to radimo. Na kraju će to opština nama nešto po nekoj ceni platiti, da nije baš za džabe, ali je sve to nepotrebno da smo poštovali ono sa početka priče. 50.000 tona naše bruke. I tako. Ima nekih slika sad, ako bi krenuli pojedinačno, ima ih svuda, neka Vitina Iža, ja ne znam gde je, oko nje ima mnogo smeća i tako dalje. Treba da odete, lepa je Vitina Iža. Da, nisam bio. Neću da reklamiram. Želim da pohvalim. Ja ovo razumem kao... Preko puta vaših vinograda i cvrca nekada, a radi sad i cvrca. Mojih vinograda. Pa iz vašeg vremena vinogradi su bili najbolja kafana, cvrca je. A tu je sad, bilo, da, nisam znao. Preko puta je Iža, da. I lepi su. Hoću da pohvalim. Znam je li mi plaćaju smeće zbog toga. Hoću da pohvalim, dobro. Evo ima sad smeće, pa pošaljite ponovo. A hoću da pohvalim taj trougao. Vi ponekad reagujete zašto se javljaju nama. Kome bi se javljaju, zamislite svi da se jave vama. Ljudi zovu, mi idemo na teren, vi pogledate. Želim da pohvalim ovo što ste okosili sve tamo, ono žbunje ispod lipa. To je dobar primjer i naravno radi se keje, što je takođe dobro, jer ja insistiram, mi insistiramo na toj saradnji u tom trouglu ljudi, mi i vi, da time nekako napravimo akciju. Tako da evo, pohvaljujem sve ono što vidite, ne bih rekao da mi utičemo na neko koja to radi, ali u zajedničkoj smo akciji. Vama hvala što to razumete. Pa dobro, mi radimo, kažem, puno toga i što nam nije u programu i na poziv i tako na neku vašu kritiku, ali vidimo i mi nije dosta kritika, toga. Nije kritika, to je isticanje problema. Od vas, vidimo i mi dosta toga, nekad treba vremena, vi budete brži pa da to objavite, a mi smo i to videli, nam treba neki dan dok stignemo, dok završimo sve ove ostale poslove. Juče smo bili... Dakle, juče, verovatno i danas, ne znam da li su završili, da radimo kanal Rogoz od tamo do dole, cijeli onaj potez, to je trava visine metar i po dva i to nam nije u tom čuvenom programu o kojem smo pričali u presingu i to radimo onako, ajde, dobre volje da tamo ljudi mogu da žive, tamo ima komaraca, zmija, ne znam već čega sve i ja odem juče da obiđem radovi, dođe čovjek i kaže: dobro se setiste. Tu našu dobru volju neko gleda na drugi način. Razumem ja da to negde neko treba da radi, da bude nekom obaveza, ali naša nije. Mi to radimo onako dobre, čiste duše, dobrovoljno, a opet nas malo ljudi kritikuju, ali dobro, nema veze, hoću da vam kažem da i taj potez celi radimo. To radimo svake godine, nekad ranije, nekad kasnije, zavisno kad ćemo od svih ovih ostalih poslova da stignemo, ali eto, kosimo taj kanal Rogoz. I mnogo toga što nije u programu, mnogo toga što vam se ne plaća, da još jednom pomenemo, tako da ljudi razumiju i vas, mi razumijemo i njih i evo, neka sve to ide zajedno. Da, ja sam godinama pričao i danas kažem, mi moramo na tom poslu da budemo zajedno. Tako je. Oni jedna grupa, a mi druga, nećemo sigurno uspeti da
se sa svim tim izborimo. I mi imamo odličnu saradnju, kažem, stvarno sa građanima. Mnogi ljudi zovu, hvale, ima na onaj naš mail i tamo ljudi pišu jedno i drugo i treće, prijavljuju razno razne stvari, traže od nas da reagujemo. Najaktivniji su sad postali ovi predsjednici kućnih saveta, oni misle da umjesto njih trebamo da radimo mi, ali nema veze, negdje se to završi, negdje ne. Ali hoću da vam kažem da i mi imamo puno dopisa i, i kažem, ta saradnja je dobra, ali za dobro ovog naroda trebamo da ukorimo svi one koji to ne poštuju. Hvala vam lepo.